moja štikla. A za to vreme, jeste da nije pobednik. Bane baš rešio da uživa u životu. U šarenom kraljevstvu igre, on je imao drugi pedigre, mali Bane je bio daleko od tog. I često se pitala moja mati, oče da moj samo da mi je znati, šta će to sa tobom biti, da li ćeš ikad biti i ti, kao Bane dobri si, definiran čisti fin, kao Bane. Gurmansko uživanje je ono što je potrebno jednom od najpopularnijih glumaca mlade generacije, Viktoru Saviću.